moji, evo i nas u 2024. godini, ljudi moji, ode nam 2023. dođe 2024. godina i idemo baš onako turbo kao što sam vam obećala ove godine. Da vam predstavim još nešto od mojih proizvoda. Svi koji ste ovde, vi znate ko sam ja, za sve nove koji ste prvi put ovde, da vam se predstavim. Ja sam Ljubica Detox, dolazim iz Srbije, živim u Austriji, radim detoksikaciju, zdravu ishranu i prirodnu kozmetiku, radim naket od kristala. Za sve koji niste to još pogledali i videli, pogledajte moju staru ishranu, jer sam imala svoje zdravstvene probleme i sve sam ih rešila detoksikacijom i zdravom ishranom. Putem mojeg YouTube-a možete da nađete dosta pametnih ljudi koji su meni pomogli na ovom mom putu i na ovoj mojoj borbi za moje zdravlje, jer zdrav čovjek ima 1000 želja, a bolestan ima samo jednu, da bude zdrav. Pa hajmo da budemo zdravi i da imamo 1000 želja, a da bolest ostane tamo negdje iza nas, kao i što je moja bila. Ako želite da me podržite na mojim YouTube-ovima, obavezno zapratite, stisnite zvonce da vam stiže svaki novi video. Svi koji niste zapratili, koji želite da probate nešto od toga što ja pravim, eto, ja sam tu na usluzi, možete mi se javiti putem Instagrama, da vam pošaljem da probate. Kao što vidite, imam i moje majice, znate, već u prošloj godini to je baš bilo onako aktivno, aktuelno. Ovako da vam pokažem detox, to je taj Ljubica detox. Hvala što vas ima u sve većem i većem broju. Kao što vidite u ovom videu, danas želim da vam nasnimam moje dve vrste praška za pranje veša. Ja sam to dugo najavljivala, ali kao što sam vam rekla, jedan dobar, kvalitetan recept ne može da bude preko noći, ne možete za 24 sata da ga napravite, ne možete da ga dobijete od nekoga, jer kvalitet teško da će da vam neko da, ali evo, ja ću sad da vam danas uporedim prašak za pranje veša, jer dosta ljudi koji me prate putem TikToka znaju da ja perem u toku nedelje po 10 mašine veša. U mojim praškovima otprilike negde oko 1 kg kad napravim, imam za 660 doza. Ima i više, ali ja sam negde zaokružila na 660 doza. To je 1,8, negde oko 2 mašine imamo za, na dnevnoj bazi. Znači za 365 dana 2 mašine dnevno, što je to velika ušteda. Pošto znamo svi u kakvoj smo situaciji i šta se dešava u celom svetu i šta smo prošli, ko zna šta će proći, ali hvala Bogu da smo mi zdravi pa ćemo sve prebroditi, jer čovjek je najjači po meni. Htela sam da kažem za ovaj prašak za pranje još veša da prvo je ekonomičan, prvo nam ne zauzima prostor u kupatilu, odlično pere, ja već godinama perem sa time, pa sam evo rešila sa početkom 2024. godine da to prezentiram. Svi koji, onako kažem, ja imam pola grama mozga, oni će sami da razmisle o tome što ja govorim. Malo je to teško mnogim ljudima jer ne mogu da se slože. Jednostavno nekako kao da pričam ponekad i španski, čini mi se, pa bi me prerazumeli, ali kad razumeju onda se javljaju jako brzo kao da sam lekar da im pomognem u nečemu, ali ja nisam lekar, isključivo radim za moju porodicu, nemam čak ni jedan lek u kući jer sam sve te toksične stvari što sam mogla izbacila sam iz kuće. I kažem, u ovom videu radim vam prezentaciju dva praška za pranje veša, kako ja to i kakve su razlike u tome, ali pravim još dve vrste koje ću da naredno vreme vam nasnimim, pa ćete vi da izaberete šta je po vama najbolje. Ako im budete imali priliku da mi se javite, da vam pošaljem da probate, onda ćete znati, ali za sad kogod je probao, svi su prezadovoljni i sa jednom i sa drugom i sa trećom vrstom, ali o tom potom, to ćemo raditi na kraju. Sada ću da okrenem kameru i da vam nasnimim da vidite kako je to ekonomično, kako je to dobro i kako možete da sami sebi pospešite život. Kogod, kažem, ima pola grama nečega u glavi, pameti, on će da razmisli da mi jednu običnu majicu, to što sam već snimala, ako nemate kvaliteta, ako nosite se onu sintetiku, možete i najlonski džak da obučite, onda vam je mnogo bolje, da nam spusta energiju, ali mislim, ljudi kupuju sve i svašta danas. Ja sam snimila nešto čisto onako da provučem, da se vidi, jer mora da se pazi na garderobu šta se nosi, jer jedna kvalitetna majica, evo moje majice koje sam ja štampala, prane su i na ruke, više puta u mašini kontrolisala, radila svako slovo da vidim da li to ostaje na materijalu, i hvala Bogu da ostaje, tako da sam
rešila da kupujem samo kvalitet, kako šta nešto proderem, izbacim, ne nosim, tako kupujem novo, ali okrećem etikete da vidim šta ja to kupujem, šta ja to nosim, znači više ne kupujem bilo šta. Tako da i tu garderobu želim da ostane što duže i da mogu da je perem u ovom prašku koji ja koristim. Znači prvo, kada budete jednom probali ovakav prašak prirodan, znači, bit će vam sve jasno. Nećete imati više potrebe prvo za količinama, nećete imati više potrebe za bacanje para. Znači potpuno na prirodnoj bazi. Tako da, pogledajte moje stare vide, ja tu već nešto pričam, gdje možete da improvizujete sami za sebe, ali ovo sam ja isključivo pravila za moju kuću i imam, ali ako želite da probate, javite se putem Instagrama ljubica.detox.oficijala, pa se vidimo tamo. Ovako, ja okrećem kameru i snimam to za vas danas. Dragi moji, evo da vam pokažem moje dva praška za pranja koje ja već pričam punih 2 godine. Ako niste vidjeli i ako niste čuli, ovo su ta dva moja praška za pranje sa čime ja perem veš. Ova je malo tamni, ova je malo svetli i htjela sam da to danas prezentiram i da vam pokažem s čime ja perem. Imate metode kako sam ja nekada prala prašak, kako možda se nađe alternativne stvari da ne koristim prašak, ali ovo je sad zvanično moje. Već nekoliko godina i zadnje 2 godine pričam o tome, ali nisam stigla da vam zvanično isprezentiram oko toga. Stavila sam u 2 tegle da vi vidite koliko je to mala količina. To je količina za nekih 6-7 pranja. Ovdje ima za nekih 6,5 pranja. Ja sam stavila u tegle da bi vidjeli čisto proces i da vidite kakva je razlika i zašto je to dobro, zdravo i plus ekonomično. Sad ću da vam otprilike pokažem kako ja to radim. Ovako ću da odložim, ja sam namjerno stavila i poklopce zato što ja to radim na većoj količini za nekih možda 20 mašina, 30, pa onda podelim u većim dozama. Ovako, ovdje, kažemo, imam te 2 vrste praška, ovdje imam vrelu vodu. Ja ne smijem da stavim sve odjednom, zato što vrela voda da mi ne bi prsla tegla. Sad ću da vam pokažem kako se to lepo razgrađuje. Ovo je malo tamnije, ovo je malo svetlije. Oba su tečna, znači dođe tečni prašak, ide 100 ml na mašinu. Ovdje ima naravno manje sada, zato što nisam htjela da uzimam veće, kako se zove, veće neke činije ili flaše, jer ja to koristim, imam svoje posebne kanistre, ali ne bi se vidjelo ovako dobro na kameri. Pogledajte kako se to lijepo razgrađuje u mašini. Znači potpuno postane tečan prašak. Znači iz ove količine koje ovdje trenutno vidite, kada se dolije dovoljan broj vode, automatski imamo znači za 6,5 mašina. Tako da je to velika količina, a ekonomično, ali ja ne smijem da dodam, kažem, puno vode jer je prevrela. Samo ćemo ovako da odstoji samo malo, treba malo vremena, sad ćemo da poklopimo. Eto je to, mora da se pazi i zbog penjenja, vidite kako je penjenje. Znači dosta peni, mora da se stavi, jako je kvalitetno i dosta je mastan, tako da se ne čudite. Ću poklopim ovaj drugi, ali ne smijem puno da ga... to bi otprilike bilo to, dolit ću još vode, ali ne smijem previše da mi tegla ne bi puklo. I da se ne meša automatski ono samo. Samo se rastopi. Ja ću dodati ovo još koliko ima u tegli i u jednoj i drugoj dopunit ću. I tu ima otprilike, manje ima od 6 doze zato što zbog količine vode, ali ja ću da dodam vodu još, imat će dovoljno. I vidite, ovaj je tamni, ovaj je svetli. Pere oba 2 vrste veša, znači nema nikakav problem sa crnim ili belim. Ne gori veš, što mi je to najbitnije, pošto ja imam malo neke tkanine koje su u tamnoj boji, crvenoj ili tako nekoj, koja ni jedan od njih 2 ne gori. Znači, bukvalno ne gori. Ja ću, kažem, doliti još malo. Ide 100 ml
na mašinu, što je jako ekonomično. Evo vidite, ovdje će da se ovo razgradi. Ovo se već razgradilo, ima ovdje još goru peni, ali vidite da dosta peni i mora da se pazi da ne bi zbog zatvarača, znači, krenulo zbog tople vode da mi ne prsne tegla. Tako da su to dva moja izuma koja su stvarno super, koja su mi stvarno potrošnju kući spojilo, da to prosto neverovatno. I mogu da kažem da sam zahvalna Bogu na tome što sam napravila i da je predobro. Ne znam da li se neko usudio da pravi, ja narednih dana pravim još dve vrste i mislim da ću imati tačno 4 vrste, ali ću 3 ostaviti za sebe za korištenje, jer prosto iskreno ne znam koji mi je bolji od koga, ali sam rešila da još dodam neke stvari. Za ove praškove ne treba omekšivači, ne koriste se uopšte, znači ide prirodna baza, jako odelo miriše na čisto, znači što mi je to najbitnije, nisu oni koncentrati mirisa, već je čisto, uz to se dodaje prirodne stvari, ako hoćete da mirišete kao eterična ulja, tako da je to moj izum. U 1 kg ima praška za pranje oko 660 doza, ima više, ali ja sam stavila na 660 doza, što je to jako ekonomično, ljudi moji. Tako da, ko nije isprobao, pogledajte, ovo se sve razgradilo, razgradit će se još. To je moj izum, to je moje blago, kažem, špara, daje nam zdravlje, čistoću i sve što nam treba. Tako da, dragi moji, ako vam se sviđaju ovakvi tematski videi, pravit ću još, jer danas imam još nešto da radim. Tako da, zapratite me, stisnite like, zvonce, obavezno pišite u komentaru da li pravite nešto ili znate nešto bolje da napravite od ovoga. Ali ovo je za sad moje već nekoliko godina. Znači, poslednje 2 godine kako radim na receptima, pre toga sam već počela da menjam, oko od nekih 4 godine imam već sve ovo. Tako da, dragi moji, ljubim vas puno. Ko nije zapratio na YouTube-u Ljubica Detox, YouTube Ljubica Moć Prirode, zapratite i vidimo se u sljedećem videu.